Snima, snima. Evo ti odavde uhvati jedan. Snima, snima. Sad snimi kako, kako, kako ti hoćeš. Čim čujem žubor reke, žubor potoka, žubor vodopada, ja ne mogu da odolim, a da ne zastanem i da to pogledam. Snimajući mnoge moje priče o vodopadima, nastao je jedan moj stih, koga ću ja i ovde pokušati da se prisetim i da ponovim. Iako ovde se ne nalazim na vodopadu, ali ovi prelepi slapovi me posjećaju na njih. Kažu, vodopadi su moja strast, moja neizvesnost, moja sretnja, moja radost. Kad god krenem prema reci, prema vodi i čujem njen izvor, ja se pretvaram u nekog drugog Mišu. Ne Mišu koga susrećete do hoda gradom, nego jednog Mišu koji bi sada uvek i koji uvek nastoji da zaviri u to nepoznato. Nažalost, ja nisam ronio, pa da sada zaronim u ovaj izvor, ali ja bih rado da mogu da uđem u ove male slapove, da zagnjurim unutra, da se sakrijem ispod njih i da slušam njihovu priču. Šta da radim kada sam takav? Jednostavno, čim dođem na teritoriju prirode, mene sve jednostavno zaboravim.